palo na pamet, ali eto, ljudima je sve palo na pamet, da se napravili još sam radio od glasnog poziva. Možda nije kao onaj drveni, ali verujem da možemo da poslužiti za neke rekreacije. Da. I ovdje vidite reciklaže koji je zaista jednostavno i može za prostakog kuće da uradite. Neko ima kritiku, pravi neke žurnice.